I vi koji imate brkove pre mene. Najmoćniji je predator na nebu, a najranjiviji na zemlji. Jedni ga štite i čuvaju radi opstanka, drugi bi ga nemilosrdno istrebili. Nijedna druga vrsta nije toliko ugrožena. Nije nam ostalo još mnogo ovakvih ptica. I nemojmo onda dozvoliti da nestanu. A ona je na našoj zastavi, pa najmanje što zaslužuje je da je svi zajedno čuvamo. To je snažna grabljivica i na samom vrhu lanca ishrane u prirodi. Što je mrki medved na zemlji, on je na nebu. Uzeli smo ga za nacionalni simbol. Orao, krstaš je na našem grbu. Ovaj grb potiče iz doba Vizantije. Dvoglavi orao je simbolika. Orao jednom svojom glavom gleda prema nebesima, a drugom je okrenut ka zemaljskom carstvu. Zahvaljujući svojim lovačkim sposobnostima, neprikosnoven je u prirodi. Raspon krila ide do 2 m i 15 cm, dugačak je do 84 cm i može biti težak do 4,5 kg. Njegovo najjače oružje je vid. On ima 8 puta jači vid od čoveka. Može da uoči zeca na daljini od 3 km. Kada orao kreće u obrušavanje, obrušava se brzinom od 171 km na čas. Mišići u njegovim očima se adaptiraju i oči zadržavaju fokus i percepciju dubine. I zato vidi i najsitniji detalj i retko kada promaši plen. Njegova glavna hrana su sitni sisari, miševi, te kunice. Bilo ih je nekada na Fruškoj gori, u Deliblatskoj peščari i na Vršačkom bregu, ali bio je ugrožen pre svega krivolovom, trovanjem i nestajanjem tekunice, koja je njegova glavna hrana. Krajem 80-ih orlovi su gotovo nestali. Dugo se držao jedan par na Fruškoj gori, pa i on nestao 2015. Broj krstaša sveo se na kraju na samo jedan par koji se gnezdio, a i danas gnezdi na severu Banata kod sela Srpski Krstur. Tek kada su se u zaštitu krstaša ozbiljnije uključili ornitolozi, biolozi, volonteri, situacija je postala bolja. Danas imamo 8 gnezdećih parova. A bit će ih još. Početkom marta ja se dajem u potragu za orlom krstašem. Sve grabljevice kod nas su postale retke. Ugrožen im je opstanak. Njihovo prirodno stanište nestaje. I drugo, često su ih nalazili otrovane. Zastarela su verovanja da sve što ima krivi kljun jeste opasnost i po lovnu divljač i po domaće životinje. Da bi dokazao suprotno, krenuo sam u ovaj projekat. Thank you.
Početkom marta ja sam deo tima, a tu su još biolozi, lovočuvari, zaštitari i ekolozi. Pratit ću njihove akcije. Jeste, zvuči kao akcioni film, a u stvari to je praćenje ciklusa u prirodi. To je ono što većina nas i ne primećuje. Da sam znao šta me sve čeka, odabrao bi i drugu temu, lakšu, recimo divlje deponije. Jer one su tu na svakom koraku, nema potrage za njima. Jedino što su opasne po zdravlje. Pre svitanja mi smo sišli sa asfalta. Važno je da stignemo na poziciju još dok je mrak. Ovamo mi dovodi Milan Ružić. On vodi društvo za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Nalazimo se u zaštićenom području specijalnog rezervata Titelski breg. Ulazimo u čeku, čeka je planski urađena, pod zemljom je i s polja gotovo nevidljiva. Domaćin na ovom terenu je Dejan Dečermić. On je ovdje čuvar. A unutra, komotna, ima i hemijski toalet, peć na drva i staklo celom dužinom. Staklo je neprozirno s polja. Tek nekoliko ovakvih ima u Srbiji, a to je jako malo. Ja bih sveo da kažem da Srbiji treba ovih barem stotinak. Zašto? Ovo je prilika da naši ljudi shvate koliko je priroda fascinantna, veličanstvena. To što kaže Dejan, možete vidjeti orla u zovrtu, ali orla u prirodi na 10-15 metara, to je zaista nevjerojatno. Da ga vidite kako se ponaša, kako se tuku neka, kako otimaju plen, kako se hrane. Na kraju krajeva kad poleti, jasno vam je da je to njegov raspon krilo, recimo bilo repara ili kastaš, ako neki omanji auto. Toliko velike. 2,5 metra. 3. Jako je možda kad sleti. Kad sletimo 10 metara, plovi onda se to baš ljudi koji ima prvi put imaju priliku da ih sleti na tako pretrnu, znači adrenalin, pumpa, to je stvarno doživljaj sam za sebe. Mi se njemu instinktivno divimo kao moćnoj jedinki. Još je važnije da se zna zašto je orao krstaš potreban prirodi. Ja kažem, oni su selektori. Oni biraju ko će da živi, ko neće da živi. I to nepogrešivo radi. Ne može ni bjelolepa, ni krstaš da ulove najzdraviju, najkvalitetniju jedinku koja je bitna za populaciju. Također, oni su dobri sanitarci. Gomila hrane koja ostane u prirodi, ptice će moći da je pojedu i druge životinje. I neškodljivo da je uklone. Primjer je, na primjer, da, evo, recimo, bjelodlovi supovi mogu da pojedu kravu za možda pola sata, a da bi odvezli kravu neku spavionicu, prvo trošimo fosilne goriva, pa to moramo da platimo. Drugo, pravimo neki dodatni nus proizvod od toga, zagađujemo. Međutim, kad to ptice pojedu, ne ostaje ništa. Ptice grabljevice rade još jednu bitnu stvar. One regulišu broj glodara. Mišari posebno, sove naravno i vetruške, i to se meri u milionima komada na teritoriji Srbije. To ostavlja direktno ekonomsku korist u više desetina, ako ne i stotina miliona evra. Šta to znači? Da mi onda ne koristimo neke druge otrove, pesticide, da bi u prirodi to i rade na najbolji mogući način. Čime se hrani ovaj krstaš najviše? Krstaš voli živ plen, on voli da lovi. Dakle, njegov živ plen, ako bi bili idealni uslovi, bilo bi tekulica, povremeno zec, neke ptice srednje veličine, ume ponekad uhvati ribu ili tako nešto, ali to je taj neki njegov okvir. To je neki plen možda do kilogram, dva, tri, koga je on sposoban da savlada, nekad možda pokupi manju lisicu, možda i mačku ili tako nešto, ali uglavnom bi to bile tekulice. Međutim, mi smo sad u jednom periodu kad je priroda mnogo izmenjena, uglavnom su njive, tako da će on dolaziti na mesta gde ima malo tekunice, možda malo zeca, ali će sve češće loviti sivu vranu, gačica. Da nisu oni prebrzi za njega? Krstaš je virtuoz u vazduhu. Ja sam se iznenadio kad sam prvi put vidio njegovo obrušavanje i šta je sve sposoban da uradi. Čak može da ulovi i pticu do veličine goluba, koji je također vrlo nezgodan i brzo leto, ali krstaš ume da iznenadi. Ja sam recimo gledao na Fruškoj gori kako leti jako nisko iznad reda žbunja i odjednom se ustremi na plen i ulovi ga i zasada. Krstaš će uloviti plen kad god to mora da uradi, ali neće se odreći lešine ili bačenog klaničkog otpada. Nažalost, mi u Srbiji u prirodu godišnje bacimo preko 200.000 tona klaničnog otpada i mrtvih životinja. Ogromna količina hrane je tamo prisutna, koja nije zbrinuta kako treba, ostavljena za divlje životinje, ali to u isto vreme i pravi veliki problem i zagađuje također. Nije dovoljno jednom doći na čeku i odmah dobiti dobar snimak. Divlje životinje ne poziraju pred objektivom kamere. I ovo je čista sreća. Ovo je mladi bjelolepan koji je sletio upravo na granu na hranilištu. Evo, on dolazi češće ili ga prepoznaješ? Pa, teško možete prepoznati, ali prilike svi su slični jako u tom dobu. Znači,
jedinka oko dve godine stara. Još nije počela da menja repu belo i kljun da joj se žuti i glava postaje belja posle treće, četvrte godine. A Milana, ova vrana ili šta je ovo pored njega, što ga maltretira i nervira? Sive vrane su potpuni kraljevi, ovo, iako je manji, ako zna da može da strada, ona je toliko uporna, čupka ga za rep, ne bi li on odustao i ostavio njoj svoj ručak. Tako da ove vrane to redovno rade, a dobro, ona zna kako da se nosi s njom, ali ova je nevjerovatno uporna. Ovo na drvetu su dva mlađa ili mi se čini samo? Na drvetu su krstaši, a ovo što je dole, to je... Na drvetu se izvinjavam se, belolepanija, to dole, to je krstaš. Aha. Tema nam je orao krstaš zato što nam je nacionalni simbol, jedan od... Da tako? Naravno. Do nedavno ga nije ni bilo, maltene. Pa mi smo došli u situaciju, nažalost, ajde kažu svi ovako kao nacija, da imamo više ptica na grbu nego u prirodi. To je zaista bilo jako loše. 2016. godine ostaje bukvalno jedini par na severu Banata i shvatili smo da nešto radikalno moramo da promenimo u pristupu zaštiti MT vrste, inače u zaštiti prirode. I onda smo od 2017. godine mi iz Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije stali iza cele te ideje i čuvali to poslednje gnezdo Darenić. Ovaj neki period sad kad oni polako pripremaju se da legnu, dakle negde druga polovina marta, i sve tamo do sredine jula 24 sata je nadzabati gnezdo. Nadzor je spas za očuvanje ptica. I nama ništa drugo ne preostaje nego da sačuvamo to malo gnezda koje imamo. A zbog nebrige dozvolili smo da oni skoro nestanu. Orao krstaš je nestao zbog puno razloga. Prvo, mi smo prirodu drastično izmenili. Posekli smo stare stabla, preorali, nestalo mu je hrane, ptice su trovane, stradale su na rakičnim vodovima, čak su i ukucavane. Čim se dobro razdanilo, ptice su kao po komandi odletele. Kratka, ali dobra predstava za ranoranioce. Posmatranje ptica nikada nema svoj kraj. Uvek se nadate boljem i još boljem kadru. Vama svaka čast što se bavite pticama, predstavljate zato što je to igra čekanja. Ovo ko može da izdrži, ko ima strpljenja, sa aparatom u ruci može da ostane danima. Ali još jedna komponenta je oni dolaze rano. Vi morate pre mraka i mi smo pre mraka došli. E sad, ako nismo dobro zadovoljni snimkom i ako nije uspelo, mi ćemo doći sutra. Dobro, možda neću ja, ali snimat će se sigurno doći sutra oko pet. Oko tri. Pet. Ne znam ja ništa, ništa je ne znam. Idem samo vrani da odnesem lek. Početkom proleća ja odlazim na sever Banata, na granici sa Mađarskom. Ovde smo dogovorili okupljanje da bi posle otišli na teren. Dolazim kod Radenka Cvejanova, a zovu ga Beka. On je lovočuvar u srpskom krsturu i veliki borac za opstanak ptica grabljevica. On je dežurni čuvar njihovih gnezda. Ispred Društva za zaštitu i proučavanje ptica tu su Milan Ružić i Damir Trnovac. A nećemo istog momenta na teren. Pa nismo se ni upoznali onako valjano. To je tekunica. Nije osnovna hrana, kao što kaže Milan Ružić. Orlu krstašu jeste dopunska. Krupniji plen je za njega. A ovo je više za vetruške, možda. Ali živa i brza. Tu su i negde rupe. Ne udaljava se ona previše. Fragment života divlji. Što je lepo kad možeš da prisustuješ detalju iz divljine.
bar na par sekundi, ali je lepo. Ovde nam je odrasli orao. U sred oranice je tabla sa obaveštenjem. Ovde je slika pre svega orla, krstaša, visoko ugrožene vrste. Razlog ovolike pažnje, brige i čuvanja staništa orla je njegovo naglo nestajanje. Ptice grabljivice kod nas stradaju pre svega od čoveka. Otrovano je do sad preko 101 kibelo lepana. Nastavljamo, idemo do gnezda orlova krstaša. Idemo preko oranica, tamo gde idu samo traktori. Krstaš inače pravi gnezdo u ravnici gde bira usamljeno stablo, sa jakom krošnjom pre svega i obično na rubovima šuma. To je dobro za izbijanje kamena iz bubrega. Nebo uvek dodati korisnu stranu svega. E, sad izlazimo na malo, vidim bolji teren, ravnije. Gdje je Garin? A, gdje je Garin? Od pastirske kućice zatekli smo Aleksandra Jekića. Sa pulinima, naravno. Da, kere da ujedaju. Ne. Ovog bi ja odmah kući terao, samo kaži koliko košta. Ha, pa to nema cenu. Tuhu se krstaši. Izgleda došla treća ptica koja im smeta, gledaj. Vidim sve, vidim. Vidiš? Iznad gnezda. I sada već imamo prvi kontakt sa orlovima. Ono je za... Vidio sam, ali oni su iznad gnezda i čuvaju. Ovo je bilo mesto odakle su naši volonteri, naši drugari čuvali orlove jedno 120 dana godišnje. Odličan je pregled terena, sve je ravno, u daljini je drveće gde se nalazi gnezdo, tako da možemo da vidimo kakve su aktivnosti. Ne treba da sprečimo ljude da se bave stočarstvom i poljoprivredom, ali samo u tom kritičnom periodu godine da ne uznemiravaju orlove kad leže. A kad šta znači uznemiravaju? Pa recimo kad bi neko došao direktno ispod gnezda, parkirao se, spavao, šetao, doveo životinje u hlad, mogu da se pomere malo dalje. U tom slučaju šta bi orlovi, otišli bi? Otišli bi i postoji veliki problem, oni su plašljivi, zalade se jaja ili dođe vrana, gavran pokupe jaja i propadne im cela sezona, to ne smemo da dozvolimo. Dobro, mi bismo sad hteli da sve bude očiglednije i jasnije da priđemo. Koliko smemo da priđemo? Pa evo nama, da ne napravimo problem. Naš drugar Bora, tata krstaš, evo ga leti u tom malom niskom belom oblaku, mama krstašica, Eržika je na gnezdu. Možemo da priđemo sigurno još jedno kilometar, neće se oni iznemiriti. Idemo lagano ka gnezdu. Peške? Ili krenut ćemo autima donekle, ali Beka je sa nama, on zna kako najbolje prići. Ovo je najopasnije vreme za ptice, period kada leže na jajima. Orlovi zato konstantno kruže iznad gnezda. Jaja su lako vidljiva drugim grabljevicama. I drugo, čestim uznemiravanjem od strane ljudi, orlovi znaju da se sklone i premeste na drugu teritoriju. I zato jeste najvažnije da se pored gnezda nađe uvek neko ko će da motri. Kažeš, dežurstvo traje koliko dana? 120 dana? Oko 120 dana, toliko treba. Otprilike od polaganja jaja dok mališani ne napuste teritoriju, dok ne počnu doleteti. Onaj koji čuva, aj sad to u slučaju Rebeka, Ne mora da prilazi ovdje. Ne mora da prilazi, on ima tu tačku sa koje množe, mnogo lepo da gleda, da. Znači, dežura samo jedan čovek, lovočuvar. Pošto znam teren i znam otprilike gde ko radi, onda sa više tačaka, znači 700-800 metara i dalje, ja imam uređaje, mogu da vidim šta se dešava. Poznajem ljude koji imaju zemlju tu, imam telefone njihovi i kažem, ej, ovako ćeš raditi u ovom momentu, sad ptica je otišla, znači budi tu u ovaj jedno 20 minuta i nemoj duže da budeš, znači pomeri svoje mašine dalje. Znači, ljudi sarađuju. Nisu svi prijatelji ptica, pogotovo ne ptica grabljivica. I ne razumeju zašto je bitno sačuvati krstaša. Bekalo čuvar se upušta u rasprave. Ne, ti si u pravu, skroz. Te orao, koji te orao, ja ne mogu da prođem, onamo, sad treba da idem tamo po vodu. Ali šta da radim, ovdje imamo jednu, vidiš tu depresiju, tu ima vode cijele godine. Ali onih, kao da kažem, nesuglasica više nema. E pa dobro, znači malo dobro, smo ih edukovali. Ali ne čuvamo mi vranu, mi čuvamo pticu sa grba. Tako je, sa grba Srbija. Znači, nema šale sa tim. Nema toga mnogo u Srbiji. Znači ima ga na grbu, ima ga u zavisnosti šta smo radili, a nešto smo radili, populacija se povećala. Ali imamo... narod još uvijek nije svjestan da je to sve to jako osjetljivo. Jako, jedna greška... Naravno. Doviđenja, više ih gotovo. Nema. Hajde da priđemo još bliže. Prošle godine idemo malo bliže, pa ćemo se pomeriti, vidimo da li možemo vidjeti pticu u gnezdu. Ja mislim da hoćemo.
Kad doćeš da ih čuvaš, koliko ostaneš sati tu? Pa, znate šta ja radim? Znači, ja dođem rano ujutru i budem od prilike do 11, onda odim kući i onda se vraćam, eno ptica, eno je ptica. Znači, eno je ptica, znači ja tačno znam, znači, gledamo, ili još ne. Kako god hoćete, znači ovo je mužjak, 100% je mužjak to. Je bora? Ja mislim da ima... Sad ćemo da vidimo. Jedan je bora i jeržika. Sad ćemo da vidimo da li je... Bora je, crni je, bora je. E, vidiš da ima bele pavliže na leđima. Vidim. E, to je bora. A mama je u gnezdu. Evo ti. Mama je mnogo veća od bore. Dođeš ujutru rano? Budem rano tu i budem do 10 sati. U 10 sati ptica se, znači ptica leži. Jedna ptica leži u gnezdu, a ova je druga u krošnji uvek, toplo je. I nema aktivnosti. Do 2 sata, onda odem ja kući nešto pojedem, pup i onda se vratim. Jer znam da tu niko neće raditi, a tu je i pastir koji je ceo dan tu. Ja imam s njime komunikaciju, odem kući, osvežim se malo i vratim se nazad. Čekaj, poneseš nešto da imaš? Pa ponesem uvijek nešto da žvaknem, nešto da pojedem i... Možda malo i da se... Pa može malo da se počastiš nekad, znači nije ovo... Ne bude sad ovo, nije kuluk. Pa nije kuluk, ovo je zadovoljstvo. Ježika je legla na gnezdo, a bora je letao levo tamo od gnezda, znači prema mađarsko-rumunskoj granici. Ali sad se ne vidi i drugi, ne? Ne vidi se, ptica je nisko leži od gnezda do boka. A mužjak? Mužjak je bio lijep. Ovi. I oco, pogledaj sad viš kako se lijepo vidi. Da. Gnezda od orlova je kao neka garsonjera, recimo. Koliko kažeš da je gnezdaš? On ima u prečnjaku 1,20 m, 1,30 m, sigurno. Koliko je debelo? Koliko je staro to? Ovo je korišteno koliko? 4. godina? Da. Vidiš da je bilo posle tu gnezdo. Vidim na onom prethodnom. Da. I onda se ovo je sad 3. godine kako ovo obnavljaju. A lepi su, majko. Ako je nešto nebezbedno ili ako su gnezdo useli puno parazita, oni jednostavno naprave drugo i prištede se. E, dobro, sad bi mi hteli da im priđemo, ali nećemo to raditi ovako, nego imamo dron. Da probamo da napravimo neki snimak iznad gnezda. Da li ćemo ih poremetiti? Možda ptica bude poletela, ali to će trajati par minuta i prekidamo. Možda ćemo. Ajde. Orlovi ne reaguju na naš dron. Izmaknu se i posmatraju sa visine. Nisu agresivni da nasrnu na letilicu. Do sada samo smo nagađali šta bi moglo biti u gnezdu. Sve dok nismo pogledali šta je snimio dron. Budući da mi sad ovde znamo šta je u gnezdu i da su krstaši položili 3 jajeta, ovo je baš jako dobro. To nije baš tako... Ne, nije često. Oni su uglavnom ovde imali po jednog, eventualno 2 mladunca. Ako budemo radili na tome da ih potpuno lišimo uznemiravanja... Bude rane dosta. I ako bude dovoljno hrane, imaće tu 2, možda i 3 mališana i to je prava stvar. Jedini način da vratimo ovu pticu na nebo iznad Srbije je da svi aktivno radimo na tome da je... Stani šta bude bolje. Šta imamo i pa ćemo da je čuvamo, inače ako ne znamo da je to... Sačuvat ćemo mi nju, sigurno. Ima sve više ljudi koji žele da čuvaju, to je dobro. Ogromna je promjena u svesti ljudi u poslednjih 10, 15, 20 godina, odnosno na ranije. Hrane u ovom delu Srbije, Vojvodine ima. Sav životinski svet je pod budnim okom čuvara. I to je već samo po sebi dovoljno. Dok god je prirodno okruženje sačuvano i dok god su životinje ostavljene na miru, one će se brzo namnožiti. Dron je sada već predugo iznad i lebdi iznad gnezda, pa ne želimo da unosimo nemir. Orao je došao. Sklanjamo dron. Sklanjamo dron, oba orla su došla. Samo vozi ka nama, sklanjaj ga lagano i to je to. Vraćaj nazad dron, orlovi nisu happy. Već su ga snimili. Da, ovo dole je bora, on ima lepe beline na... Vidi se baš beline na ovaj leđima. A gde je ova? Evo je, Eržika dolazi iz ovog drugog smera. Evo je. I ona baš lepo se vidi sad. Boru možemo mnogo lepo da vidimo.
I tako sam ja po drugi put ušao u svet orlova krstaša i njihovih zaštitnika. Sada sam bolje upoznao Milan Ružić je po zvanju doktor veterinarske medicine. Inače, izvršni direktor Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Preko 20 godina ornitološkog iskustva. Podjednako važan, ako ne i najvažniji u ovom slučaju, je lovočuvar Beka. On poznaje lovstvo i, vidim, ume sa ljudima. Ostavit ćemo sada par orlova i njihovo gnezdo na miru. Milan predviđa da dođemo ovde za 2 meseca, znači krajem maja, i da vidimo koliko će mladih orlova krstaša ugledati svetlo dana. Zakazali smo za to ponovni dolazak u srpski krstur. Imamo 3 jaja u gnezdu, to obećava. U nastavku ja dalje pratim rad Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije. Mladi sokolovi dobili su prsten i odašiljač za dalje praćenje, kako bi se znalo više o njihovim navikama. Nestajanje ptica grabljivica povezuje se sa nestajanjem tekunica, jer one su im osnovna hrana. I ponovo se vraćamo gnezdu orlova krstaša, jer stigla je prinova.